će drastično stvari promeniti. Pogotovo protiv, posle novog reizbora Donalda Trumpa. Vidjet ćete sada. Vidjet ćete neke zajedničke akcije nekih sila za koje se mislilo da je nemoguće. A moguće. Jer nikome više ne ide interes da... Jer svako ko hoće bilo šta da sebe reprezentuje u nekoj geopolitici sveta, da ima neki kredibilitet, pa njemu je kontraproduktivno ovo. Merkelova je izgubila svu podršku Nemačkoj zbog Vučića. I Merkelova više beži od Vučića više. To nije pitanje Merkelova je opstanka na vlast. Ona će pasti zbog njega, nego pitanje da li će ići u zatvor. Dotle je to došlo. Tako da, verujte mi, na ivici smo bili sankcija. Sad u ovo vreme sankcije, kad Srbija se uvozi, nema ništa. Kad vam je SPS zajedno sa Gazpromom i ta kombinatorika te vlade ruske, sve rezerve koje po ugovoru nisu smeli da diraju, ono sve što su kupili i mora da uvek budu pune rezerve Srbije, vi izvlačite resurse, prodajte, oni su i to prodali. Zamislite sad sankcije. Pa jurili bi jedan drugo ovde viljuškom i nožem, jeli bi se živi. U ovoj bedi, u ovoj gladi. Nema više slamarice. Nema. Gotovo je. Porodici su se iselile cele, nema više kome da šalju pare od. Ovoj penzioneru posjećemo 200 evra. Ali nema više da jedan otišao, a pet ostalo. Ne, otišlo je četiri, a jedan je ostao. Nema više para se živi koje ne slobe. Dijaspora će hrani. Koga? Otišu svi ko svojih. Izgubili smo naciju. Nacionalni interes ne postoji. Postoji Aleksandar Vučić i njegov interes njegovog kartela. Znači, u ozbiljno smo problemu i niko o tome ne priča. Da li su da se vesele, ajde igara, ajde zabave, ajde ovome, ajde jedna afera, ajde druga afera. Dajte mene na nacionalnu televiziju sa tim bitangama da sednem. Naciji bude sve jasno za dva sata. I bude tišina u studiju. Nikola, kako vidite ove obračune kriminalnih klanova po Beogradu i širom Srbije? Pa mislim... Kako je to, da li je to sada u nekoj nevjerojatnoj ekspanziji ili je to bilo i ranije toga? Sad skoro je ubijen na Bežanijskoj kosi čovjek pred svojom porodicom. To nije nešto običajno. Pa pitajte Aleksandra Vučića, on sve zna. Pitajte njega. Pa to je pitanje za njega. Građani da ga pitaju. Onda on je optužio jednog čoveka, pored vas optužuje Filipa Koraća, da je on glavni... Ajde, molim vas da ne pravimo komparaciju mene i te... Da, izvinite, ako je, da, ja ne znam o kome se, ne znam tačno o kome se radi i to, ali vidim da je optužio ljude... Ja se ne bavim, verujte mi da se ne bavim tim stvarima, nije moj domen, nije moj svet, bavim se mnogo ozbiljnim stvarima, da vidim kako ću Srbiju da zaštitim od posljedica politike Aleksandra Vučića, koga je jedan od vodećih diplomata Amerike i koji ima kredibilitet u svetu Evrope prozvao Slobodanom Miloševićem. To su posledice, to morate pitati njega, njegovog brata, Radojčića, Veselinovića, Stefanovića, Gašića. Sve te treba da pitate koga oni naoružavaju, kome daju pištolje, kome daju službene legitimacije, Panu pitate i ove druge. Prolaze u biju kao u pekaru. To nije pitanje za čoveka koji sutra hoće da reprezentuje državu. Sutra će se baviti sa time nadležni organi, profesionalci koji se bave sa time. Ja ne. Moje da napravim pomirenje, moje da pozicioniram Srbiju na pravi put, moje da donesem mir i blagostanje mojoj zemlji. I ja ću sesti sa crnim đavolom da razgovaram. Ali ne sarađujem, ja razgovaram. To nisu moji savjetnici, to nisu ljudi koji nosima ja novac naš, koji plaćam. Ja sedim i razgovaram, dobijam informacije koje su bitne za srpsku javnost, da srpska javnost shvati u čijim je kandžama. I jako prosto. Aleksandra Vučića će skinuti ljudi moji, Srbi moji, samo oni koji su ga doveli na vlast. Jer vi, Srbi moji, kad budemo izašli na ulicu i kad mu bude dogorilo do nokata, što kažu, što bežite, ne bežite, kad ne bude moglo više da se beži, onda će onda upotrebi kriminalce, upotrebit će paravojne formacije, kao što sprema tamo Dodiku, upotrebit će vojsku jer će ludi Vulin da da direktivu, ono što Pavković
nije hteo i nije smeo, jer je bio pametan, jer sad ne bi bio živ u Hagu, i tako dalje. I Srbija će da zapliva u reci i krvi. I ima mnogo ozbiljniji zadatak. I sada mi neko kaže da biram da li će neki polupismen čovek ili neki SNS bot da me prozove tako nišćega što sam seo da razgovaram, da sam ja izdanik, pa ja ne mogu da se obazirim na to. Normalna Srbija, inteligentna, intelektualna Srbija će podržati svaki vid razgovora sa ljudima koji mogu da mi pomognu da se rešim Zlikovca, a da nijedno dete srpsko ne plati to glavu. Čak i ono koje veruje u Aleksandra Vučića. Čak i ono, jer to je nečije dete. To je moj zadatak. A kriminalom, nek se bavi taj kriminalac koji je na vlasti, koji je stvorio taj kriminal i koji je stvorio te klanove. On, Đukanović, Dodik, već ko je sta ovde upetljio svoje prste u priljavštine. Izborni cenzus je smanjen na 3%. To je po naređenju predsednika države urađeno. Kako vi gledate na to smanjenje sa 5 na 3%? Gledam na to kao još jednu zamku. Zamazivanje oči Evropi, kao eto, on nije diktator, eto, on čak hoće da im pomogne da uđe. Što mu je dobro da mu prođu te bundice i ti plivači za krst i tako dalje. A opet kontraproduktivno za one ljude koji će to ugledati kao svoju šansu i zaleteti se misleći da će proći tako, on će iskoristiti njihov neprelazak. Dobro, on zna da mnogi neće tu preći. I ti glasovi će biti prebačeni njemu. Kao opet. Ono što je on naumio da uđe, ono bi ušlo i sa 5%. On bi tu nagurao i sa 5% i sa 3% i to je toliko očigledno. Ono što je on izbegao i što je sad svima već jasno, trudili su se i zabranili su bukvalno dolazak Republikanske stranke na konsultacije sa predstavnicima, zvaničnicima Evropske unije koji su pričali o tom zakonu. Znači, čak sam se jedan put uplašili kad sam došao u RIK, jao, nemojte, pa već je počelo, pa obavestit ćemo normalno lažovi iz RIK-a, korumpirane jedne propalice koje lažu u ime njega. Nisu nas ni pozvali jer nisu hteli da iznesemo mi predlog. Ono što je glavni pokazatelj da on nije diktator, pa ukinite prvo taj zakon o sakupljanju 10.000 potpisa svake stranke koja je registrovana da učestvuje na izbore. Ok, neka ostane 10.000 potpisa za one grupacije ljudi koji nisu registrovani. Pa neka sakupe, nekim to bude kandidatura. Ali stranke koje su sakupljale potpise da bi bili registrovani i da bi mogli da učestvuju, pa to je osnovno da vi učestvujete na izborima. To je moja delatnost, osnovna bavljenje politikom, učestvovanje na izborima. Pa zašto vi mene trebate da ja sakupljam potpise, ponovo desi ja potpisa, da se ponovo registrujem, zašto bi gubio vreme i vi me maltretirali, iscrpljivali sa vašim novinarima i uzimali mi novac koji mi ne date. Država ništa ne pomaže. To sve stranka mora sama da plati. A zabranio vam je pomoć iz inostranstva da možete da platite, zabranio vam je veću donaciju koju možete da primite ovde. Znači, prodajte nešto, zajmite se, bilo šta radite, da dođe toga, onda ću vas ja maltretirati, imate notare, nemate notare. E onda ću ja da kažem, ovaj je potpis ispravan, ovaj nije, ovde tačka, ovde nije. Znači, jedno iživljavanje. Nigde u svetu ne postoji sakupljanje potpisa s iđe na izbore. To ne postoji. Vi ste sakupili potpise i ti potpisi su vas registrovali da bi mogli da učestvujete na izborima. To je bio jasan pokazatelj da je prevara. I to je za mene jedan cirkus u kome mi nećemo učestvati. Mi ćemo tog dana, već 80% mogu sa sigurnošću kažem, sem ako ne izađu neke nepredvidive stvari, ja ću tog dana izaći na ulici i tražit ću da se uhapsi ta grupacija koja već je sada platila i dala je ljudima 2000 dinara i paketiće za novu godinu, uzeli su spiskove, i 4000 dinara će im dati onog dana kad budu bili izašli na glasanje. Onda, zvali su ljude, ulazili su u kuće onim ljudima koji znaju da neko od porodice ili prijatelja živi u inostranstvu. Uzimali telefone i adrese i slali su im, zaboravio sam da ponesem, jedan papir ovakav gde su oni ispunjavali i govorili svoje lične podatke, sve i tako dalje. Zamislite to uznemiravanje. Da oni pošalju u Nemačku, u Austriju, u Švajcarsku, našim ljudima. I ljudi su mi poslali, naravno, to. I ja kažem, to izbori. Na to se spremam. Ja se treba da utičem na to. Ja se treba da učestvujem
u njihovom tom cirkusu i da dozvolim da neko baca moje papire, ko što sam im našao u Riku, u Đakovima, nepresavijene papire njihove. A republikanske glasove sam našao sa Šešeljem i u Šešeljim glasovima i u SNS-u. Ja lično video, imate snimak na mojoj stranici, sve se vidi, i zovem nadležne, normalno ne dolazi niko. I ja sad treba da učestvujem u tome. Drugo, ja sam dao reč, moji birači, oni ljudi koji veruju u mene, koji sutra treba da me podrže zaista i da kažu taj čovjek nam je obećao, to će biti tako. Ja sam rekao ne, ovakav cirkus bojkotujem, tražim da idu u zatvor. Ja neću izaći na utakmicu i takmičiti se ko je veći kriminalac.